Verovatno je trebalo da dođem ranije. Sigurno vam to svi pacijenti govore, ali... Razumem vas, kolonoskopija uopšte nije najprijatniji način da provedete subotu ujutru, ali ja ovako vidim šta nije u redu. Samo malo. Dobro, opustite se, molim vas. Još na jednom mestu. Da. Mislim da znam šta vas muči. Kažite mi čime se bavite? Ja sam menadžer u firmi koja se bavi kompjuterskim softverom. Velika firma, puno zaposlenih. Da, imamo 150 zaposlenih i uprkos krizi stalno primamo nove ljude i rastemo. Da. Sigurna sam da znam šta nije u redu sa vašim debelim Pa crevom. znam, stres, prekovremeni rad, sve se to pomeša. Ne. Imate jedno dosta često oboljenje za ljude na vašoj poziciji. Imate DUS. DUS? Da. Dupe uvlakački sindrom. Ne brinite, molim vas, imala sam par pacijenata u proteklih mjesec dana sa istim simptomima. Dupe uvlakački sindrom. Da, to vam je naprednija faza SPM-a, sindroma podguzne muve. Doktorka, šta sad da radim? Ne paničite, sve je pod kontrolom. Upravo sam locirala jednog biznismena u vašem debelom crevu. Imam razloga da verujem da je to jedan od vaših zaposlenih. Ko je to? Evo, pogledajte sam. Gospodin Petrović. On je šef filijale na Vračaru. Prošle sedmice smo bili zajedno na partiju i celo veče mi se uvlačio u dupe. Pa, kako da ga se otaracim? Probajte da razgovarate sa njim, to uglavnom deluje. Pritisnite ovo dupe. To? Izvolite. Gospodine Petroviću. Gospođice Rodić, to ste vi? Da, ja sam. Šta vi radite u mom dupetu? Vidite, gospođice Rodić, uskoro će ovo mesto višeg menadžera biti slobodno, a kolega Dimitrijević se također prijavio, pa sam mislio... Pa ste hteli malo šefici da se uvučete u dupe. Pa, tako nekako. Odmah izlazite napolje! A to mesto višeg menadžera? Gospodine Petroviću, vi ste posljednji na listi za to mesto. Pa onda ništa. Onda ostajemo ovde. Molim? Pa šta da radim sad? Bojim se da ćete morati da mu date tu poziciju ako hoćete da ga izbacite. Ako nemam drugo rešenje. Šta me briga za kompaniju, meni je važno moje dupe. Gospodine Petroviću, upravo ste dobili novo mesto. Čestitam, vi ste viši menadžer u našoj kompaniji i sada s mesta napustite moje dupe da se ne bi predomislila. Sa zadovoljstvom, gospođice Rodić, sa zadovoljstvom. Dobar dan, gospođice Rodić. Dobar dan. Dobar dan, gospodine Petroviću, baš je lepo vidjeti vas. Također, gospođice Rodić, oprostite, molim vas ako sam vam neke neprijatnosti izazvao dok sam bio u vašem rektumu. A sad, ja već moram da idem, toliko ima toga da se uradi. Hvala puno još jednom. Svako dobro, gospođice Rodić. Prijetno. Kakav dupe uvlakač.